Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić suočili su se nakon svađe s Anom Ćurčić, a onda su počeli da se raspravljaju u rehabu. Šta sada bežiš od mene, pitao je Zvezdan. Ne, nego moram da se odmorim malo, rekla je Anđela. Ti sada meni prebacuješ što sam ležao tamo. Ti si otišla jer si htjela nešto da mi kažeš, rekao je Zvezdan. Ti znaš da nisam dobro i da sam ti to rekla, plakala je Anđela. Hoću da znam zbog čega si otišla, pitao je Zvezdan. Bude mi puna kapa pa odem, rekla je Anđela. Ok, rekao sam joj malo pre da je ne provociraš, ali da sada provocira i mene time što se smeješ. Rekao sam da nije fair prema tebi, objasnio je Zvezdan. Samo da te pitam, jel treba da slušam o vašem mogućem seksu i da se ti smeješ, rekla je Anđela. Ona mi se okrenula i kaže mi to i na to sam ja konstatovao da sam rekao ono što sam tebi rekao. Rekao sam da bi imao seks, ali da ne bi bio sa njom. Ako ti stvaram bilo kakav problem, nemoj to, rekla je Anđela. Čekaj, čekaj, ako ti hoćeš da ti ja ostavim da tebi bude lakše, ako je tebi to problem, rekao je Zvezdan. Meni je strašno što si na istoj garnituri kao i ona. Ona gleda celo vrijeme i ja to ne mogu da podnesem. Meni je jako tužno da dođem da sednem, a vas dvoje se smijete, rekla je Anđela. Ti kako si otišla, otišla si, ja ti kažem sada opet. Ako ćeš da mi kažeš da ja tebe ostavim i da se raziđemo zato što mi fali šala sa Majom, znači da je naša priča smijurija. Da, tako sam razgovarao sa njom. Šta god da je između nas, ne može ona da bude u pravu ni za šta. Šta god da sam radio sa njom, apsolutno ništa nisam radio sa njom. Ona je meni gotivna, rekao je Zvezdan. Ukoliko nastavi u narednim danima, ja se nadam da će ostati tako kako pričaš, rekla je Anđela.